Jeste, trenutak težak, ali sve to u životu i u futbolu tako. Ali ono što je nekakav optimalni minimum, a to je da se od ovoga očigledno nije moglo više i borili su momci, imali smo prilike, ali kad se igra bez pet ili šest igrača, to je prosto nemoguće da se dobije, ako je to neki alibi koji treba koristimo. Štete i za promašene prilike i za neku želju, ali nije moglo. Pa dobro, moglo je da smo iskoristili šanse koje smo imali. Tako je. Znači, kad izlazite sami na golmana, lobujete dva puta, pogodite okvir gola, pa neke odbijene lopte koje padaju na metar, pa promašite, pa mislim, mnogo propuštenih šansi, to dobro je što na kraju nismo ostali bez sva tri boda, to je bez ovog jednog boda, s obzirom da to obično se kažnjava, toliki broj nekih promašaja. Jeste činjenica da su nam nedostajali ovih pet igrača. Mnogo, pola tima, ipak bez obzira na sve. Jeste, ali mislim da smo igrom trebali tim šansama da zabeležimo pobedu. Sad, kažem, šteta je što nismo materializovali tu neku inicijativu, celu utakmicu i što smo mnogo promašivali. Sad opet ostaje žal, šta da radimo, više nije do nas, a moramo opet da čekamo kiks Dubočice, nadam se da će oni negdje izgube bodove. Štete što ovi momci, stvarno, nemam šta da im zamerim, što nisu uspeli da danas... Mnogo se kartona pokazuje Radničkom. I danas je bilo nekih gluposti od strane sudije, previše i tamo, i dojki crveni karton, i ne znam šta da mislim, ali ovo je bilo previše. U ovoj seriji kartona zaista je bilo previše. Pa dobro, sudio je to tako vidio, mislim, ne bi da ulazim u te stvari. Pa dobro, evo ja ulazim, vi ne morate. Da, to je ono što on vidi u tom trenutku, tako procenjuje, znači, mislim da danas, kažem, sve je zavisilo od nas i od nekih naših ovih individualnih grešaka, da je bilo mnogo nekih situacija koje smo morali da materializujemo, da bolje iskoristimo, mnogo nekih centar šuteva koji nisu imali pravu adresu, išli neupotrebljivih onako, a čistih, znači sami na centar šutu, to je već onako. To su već neki tehnički elementi i neka obučenost pojedinaca koja je trebala davno da se savlada, znači, ali šta da radimo, idemo dalje, moramo da podignemo glave, ja sam momcima rekao ima da se igra još šest kola. Futbaler koji je u ovom trenutku bio i možda najbolji piratski futbaler u četvrtak, odlazi iz ekipe, što je takođe bio pravi hendikep i ja bih rekao šok za sve nas koji nismo znali. Pa dobro, da, mislite na Džibabu, jeste, on je otišao i dobio tu neku ponudu iz inostranstva. Znate kako, mi sad ne možemo nikog da držimo tu i da ga vežemo ovdje za stub. Činjenice da nam je nedostaje, opet s neke ljudske strane gledate da ti momci ga hoće da obezbede neku svoju egzistenciju. Da im ne izađete u susret, pitanje kako bi se to odrazilo na njega gdje je bio danas na terenu. Tako da kažem, to su opet neke naše interne stvari na koje mi u ovom trenutku, nažalost, nismo uspjeli da adekvatno odgovorimo. Ali kažem, šest kola je, nadam se da ćemo uspjeti da dočekamo neki kiks i našeg rivala iz Leskovca i da završimo na kraju prvi.